to mi. Ćao svima, pošto ste ovdje, molim vas, pripremite mi tortu. O, da. Baka Tome, razbit ću par jaja u činiju i zatim dodati brašno. Odlično, sada mešam. Ja, bako, s ovim zadatkom bolje će se snaći mikser. Dajte ovamo. Odlično. Gotovo testo sipam u kalupe za pečenje. Tako je. A to su moje jestive boje. Dodat ću ih u kalupe. Da. A sada sve mešam. Lepota. Svaka boja je savršena, jel da? Eto šta smo dobili. Sada to sve treba ispeći. Uradit ću to uz pomoć. Hej, mala, skloni se. Ali šta je tamo? Rose, beži bre. To nisu igračke. Strašno, ova deca me izluđuje. Ova šefica, tako bezobrazna. Čak mi ne dozvoljava ni da pogledam. Ja ne želim da pravim dosadnu tortu. Treba će mi huba buba. Da, puno huba bube. Stavit ću sve žvake u duboku činiju. A gde? O, smislila sam. Šefe, pozajmite mi vašu stvarčicu. Aha, treba će mi. Da, 2 će mi trebati. Dobro, neka je. A ja ću uzeti ovo. Odlično, a sada počinjem. Super mi ide. Gledajte, ova žvaka podsjeća na ligavca i miriše tako ukusno. Blago meni, probat ću. Kakav super balon. A sada uzimam kalup i sipam unutra testo od žvake. Zagreću i dobiti ovakvu koru. Da, a sad mi treba krema. Evo je. A sad ću ja to pozajmiti. Ali zašto? O da, to je baš ono što mi treba. Naneću ovu kremu na svaki sloj. Tako je, kora po koru. Zatim ću odseći sve suvišno. Da. Nakon toga premazat ću sve kremom. I lepo razmazati. Ispalo je tako ravno, pogledajte. Kako vam se dopada? Vi ste majstor, šefe? Da, znam. Nešto nedostaje. Tačno, to su oči. Hej, opet ti, mala. Marš odavde. Dakle, zalepit ću oči. Dodati još par detalja. I eto, moj jednorog je spreman. Pogledajte kako sladak. Šta to leti? Bako, šta to radite? Izgubila sam poklopac od tegle. Evo ga, bako. Hvala vam. Dakle, za svoju tortu ću razlomiti keks na pola. To će biti uši. Divno. A sad ću posuti tortu odozgo kakaom u prahu. Da, super. Zatim dodajem oči i usta. Bako, to je tako slatko. Hvala, unuko. A šta ti imaš, draga? Vidi, ova čokoladica je za tebe. Hvala, to je baš ono što mi treba. Odgovara mi po boji. Dakle, stavit ću štapiće okolo. Odlično. Zatim dodajem slatke uši, oči i usta. Moje roze torte u obliku mačke je spremna. Wow, kakve neobične torte. Ko je to? Mačka medvjedići? Jednorog. Počet ću od njega. Tako je lepo unutra. Da, i ukus je ekstra. A sad ću probati medvedića. Kakve uši. Da, ova torta je čokoladna. Obožavam čokoladu. I ostala je posljednja torta. I ona je jako slatka. Sad ću da probam. Pa to je žvaka. Mnogo lepo. Dakle, pobedila je ova torta. To, pobeda je moja. Bako, tako sam srećna. Za sljedeći krug pripremite mi, molim vas, hamburger, jel može? Nema problema. Ne žurite. Ja prva počinjem.
Dakle, gledajte kako se pravi burger. Treba će mi odgovarajuća muzika. Energična muzika, energična ja. Uzimam brašno, da, tako je. Zatim razbijem jaja. Dodajem mlijeko i sve dobro mešam. O da, moje testo je savršeno. Zatim treba dodati začine da bi moja lepinja bila mirisna i ukusna. Odlično. Obožavam ovu pesmu. Ojoj, šefe, pazite malo. Dakle, moje testo je spremno. Podelit ću ga na pola i dodati najvažniju stvar. Prženu pljeskavicu. Da, eto je. Kako je sočna. Savršeno. Sada ide paradajz. Zatim kiseli krastavci. List salate. I gornja lepinja. Ja sam završila. Šta već? Ja ništa ne mogu da smislim. Čekajte malo. Ali krofna također može biti osnova za burger. Nisam uspela. Dobro, morat ću sve sama da radim. I seći ću krofnu na pola. Zatim, moje glava. Dete, sad ću ti pomoći. Vidi kako se to radi. Wow, svaka čast. A sad ću ja da probam. Pokušat ću sa sladoledom. I opet nije uspelo. Dobro, morat ću da radim sve ovako, rukama. Malo ću izgnječiti sladoled da pokrije celu površinu burgera. Pokrijit ću sve krofno i dodati sirup. Eto, moj slatki burger je spreman. Ali moje bolji. Ne, moje bolji. Moje bolji. A dosta. Na mene red. Baka počinje da sprema. A ja ću imati voćni burger. Bit će ne samo ukusan, a već i zdrav. Odlično, prvo ću izgnječiti kiwi. Tako je. Miris je super. Zatim ću staviti taj pire na ananas, preko dodati banane, jabuku i pokriti sve drugim komadom ananasa. Bako, hajde ovako da uradimo. Odlična ideja, dušo. Završili smo. Prijatno, dete. Wow, svaka vam čast. Sve izgleda savršeno. Počet ću od ovog burgera. Tako je sočan i lijep. Šta je ovdje? Zanimljivo. Da. Ovo je voće. Odlično, sviđa mi se. I ostao je posljednji burger. Joj, tu su svi slatkiši koje volim. Nevjerovatno, ovo je pobednik. Šta? Pobedila sam? Ponovo? Svaka mi čast. Sad sam žedna. Spremite mi piće, molim vas. Vrlo rado. Dakle, meni će trebati blender i kolači Oreo. Sipam ih unutra, a zatim dodajem sladoled i prelivam sve mlijekom. Pokrivam poklopcem i pritiskam dugme da se sve izmeša. Eto, sipam koktel u čašu, dodajem šlag i ukrašavam sve kolačem. O, da. Probat ću malo. Ispalo je savršeno. Pa to je klasika. Ja ću imati nešto zanimljivije. Sipam kokosovo brašno na ivice čaše da dobijem lijep izgled. Da. Zatim uzimam crveni i plavi sok. Pomešat ću sve zajedno i dobiti lijepu ljubičastu boju. Pokrivam pomoranđom, ubacujem slamčicu i eto. Nije loše. Gledajte šta će biti kod mene. Odlično. Razbila sam lubenicu. Stavit ću komadiće lubenice u čašu i preko sipati sok. Da. Napravila sam pravi voćni koktel. Prijatno, dušo. Kakva neobična boja. Ali ukus nije nešto iskreno. Šta dalje da probam? Probat ću ovo.
Osjećam ukus prave lubenice, ekstra! A šta je ovdje? Rešeno, sestra, ti si pobedila! Šta? Opet? Da! Ne mogu da verujem. Više ti ništa neću spremati. Ko je sada pobednik, je li? Vi, šefe? Tako je bolje. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se sasvim uskoro. Ćao, čao društvo!